Otvaram 12. sednicu Odbora za prostorno planiranje, saobraćaj, infrastrukturu i telekomunikacije. Konstatujem da imamo potreban kvorum za rad i odlučivanje. Današnje sednici prisustuje 13 članova, odnosno zamenika članova odbora. Izvinjavam, samo da vidim o čemu se radi. Čim dođe Sava, problema. Da kažem nešto, evo. Kako rešenje ima svoj problem? Čestim, Sava. Dobro, bar smo u temi. Može? A baš je ovo odbor za izdata. Da, da, odlično. Možemo da nastavimo? Pravo mesto. Možem. Pored članova, odnosno zamenika članova odbora, danas su i sednici prisustvuju iz Ministarstva trgovine, turizma i telekomunikacija, Sava Savić, Tatjana Andan i Milan Vojvodić. Pozdravljam sve prisutne. Za ovu sednicu predlažem sledeći dnevni red. Prva tačka je razmatranje izveštaja o radu Ministarstva trgovine, turizma i telekomunikacija za period od 1. oktobra 2020. godine do 31. decembra 2020. godine. Druga tačka je razmatranje izveštaja o radu Ministarstva trgovine, turizma i telekomunikacija za period 1. januar 2021. do 31. marta 2021. godine. Da li se slažete sa predloženim dnevnim redom? Molim vas da glasate. Zaključujem glasanje i konstatujem da smo usvojili dnevni red. Možemo, hoćete da vratimo ili da dodate da bude jednoglasno? Da vratimo. Evo, ja ću vas zamoliti samo da ponovimo glasanje. Molim vas da se izjasnite. Evo, sad je dobro. Zaključujem glasanje i konstatujem da je predloženi dnevni red usvojen jednoglasno. Pre prelaska na rad po utvrđenom dnevnom redu, potrebno je da obavimo zajednički pretres o prve dve tačke. Potrebno je da se izjasnite o ovom mom predlogu. Znači, da objedinimo ove dve tačke. Ko je za? Zaključujem glasanje. Konstatujem da je usvojen ovaj predlog. Pre prelaska na rad po utvrđenom dnevnom redu, potrebno je da usvojimo zapisnike sa 10. i 11. sednice odbora. Da li imate neke primedbe na predložene zapisnike? Ukoliko ne, stavljam na glasanje tekst zapisnika sa 10. sednice odbora. Molim vas da glasate. Zaključujem glasanje i konstatujem da smo jednoglasno usvojili zapisnik sa 10. sednice odbora, a sada stavljam na glasanje zapisnik sa 11. sednice odbora. Molim vas da glasate. Zaključujem glasanje i konstatujem da smo jednoglasno usvojili zapisnik sa 11. sednice odbora. Sada prelazimo na zajednički pretres prve tačke, razmatranje izveštaja o radu Ministarstva trgovine, turizma i telekomunikacija za period 1. oktober 2020. do 31. decembra 2020. godine i druga tačka razmatranje izveštaja o radu Ministarstva trgovine, turizma i telekomunikacija za period 1. januar 31. mart 2021. godine. Molim predsednika ministarstva da uzme reč i da nas samo trenutak sad će služba. Izvolite, gospodine Saviću. Uvažena predsedavajuća, poštovani narodni poslanici, drage koleginice i kolege, ja ću danas ispred Ministarstva trgovine, turizma i telekomunikacija obrazložiti izveštaj koji podnosimo Narodnoj skupštini. Prvi deo se odnosi na sektor za elektronske komunikacije i poštanski saobraćaj. U okviru sektora Odeljenje za planiranje, razvoj i nadzor u oblasti elektronskih komunikacija je započelo aktivnosti na izradi nacrta zakona o elektronskim komunikacijama koji predstavlja jedan od prioritetnih ciljeva i u okviru aktivnosti na daljem razvoju širokopojasnih mreža i servisa. Takođe, odeljenje započelo izradu nacrta zakona o broadbandu ili tačnije nacrta zakona o širokopojasnoj komunikacionoj infrastrukturi. Cilj ovih izmena i dopuna je potpuno usklađivanje ili, ajde da kažem, usklađivanje sa direktivama Evropskog parlamenta i u toku je rad na izradi ovih nacrta, a donošenje svih ovih
zakona planirano je u toku 2021. godine. Kada govorimo o aktima koje su usvojena ili su u pripremi za upućivanje vladi, obzirom da je u prvom kvartalu članovima Upravnog odbora Regulatorne agencije za elektronske komunikacije i poštanski saobraćaj, to je RATEL-u, prestao mandat istekom vremena na koji su izabrani, ministarstvo je raspisalo javni konkurs za izbor predsednika, zamenika predsednika i članova Upravnog odbora Regulatorne agencije, što je u predviđenim rokovima urađeno i dostavljeno Narodnoj skupštini. Narodna skupština je donela odluku o izboru predsednika, zamenika predsednika i članova Upravnog odbora 12. marta ove godine. Svi smo imali prilike da osetimo u vremenu pandemije, u vremenu totalne izolacije prednosti informaciono-komunikacijonih tehnologija, blagodeti brzog interneta. U skladu sa tim smo i nastavili aktivnosti na razvoju širokopojasnog pristupa. Odeljenje aktivno ažurira mape dostupnosti širokopojasnog pristupa interneta na ESRI platformi, gde imamo potpuno evidenciju koje su oblasti i koliko pokrivene. Ministarstvo skladu sa tim realizuje projekat pod nazivom Nacionalni program za razvoj širokopojasnog pristupa, čija je svrha razvoj brzih širokopojasnih mreža u belim zonama. Bele zone su oblasti pre svega u ruralnim područjima bez brzog pristupa internetu, to jest bez optičke infrastrukture. Ovde je fokus na povezivanju škola i tačaka javnih ustanova kao pristupne tačke i kao prioritetne korisnike pre svega u jednom procesu potpune digitalizacije kako javne uprave, tako i privrede u Republici Srbiji. I ima za cilj da poveže u prvoj fazi projekta između 400 i 600 javnih ustanova u naseljima i u belim zonama u ruralnim oblastima Republike Srbije i škola. To je u stvari, ajde da kažemo, middle mile, dok cilj je u stvari da telko operatorima omogućimo kičmu optičke infrastrukture kako bi od tih škola i javnih ustanova dalje mogli da polažu optičku infrastrukturu do domaćinstava, do privrede, do firmi. Šta to znači? U prvoj fazi projekta izabrani operatori će graditi optičku mrežu povezivanja škola do 90.000 okolnih domaćinstava, dok je deo, ajde da kažemo, ovog projekta koji se finansira iz Evropske banke za obnovu i razvoj, predviđen da u drugoj fazi obuhvati oko 900 javnih ustanova i škola u belim zonama i povezivanje preko 135.000 domaćinstava. Sprovedeni su javni pozivi za prvu i drugu fazu, za 34 i za 200 naselja, dok je projekat izgradnje širokopojasne komunikacijne infrastrukture i optičke mreže za 200 naselja u martu 2021. potpisani sa izvođačima i sa operatorima elektronskih komunikacija za 89 naselja. Takođe, raspisan je u decembru u poslednjem kvartalu 2020. i treći javni poziv za izgradnju infrastrukture u 555 naselja i u toku je preliminarna lista za treći javni poziv. Kada govorimo o aktivnostima u procesu pristupanja Evropskoj uniji, ministarstvo je izradilo tekst predloga pregovaračke pozicije za poglavlje 10 informaciono društvo i mediji i on je upućen na mišljenje nadležnim organima i institucijama. Kada govorimo o
ono je već u stvari u Narodnoj skupštini prošlo to, ali to je tema za izveštaj za drugi kvartal. Na polju međunarodne saradnje ministarstvo aktivno učestvuje u saradnji sa regionom i u tom cilju imamo praćenje realizacije sporazuma o snižavanju cena usluga roaminga u javnim mobilnim komunikacionim mrežama u regionu Zapadnog Balkana ili ekonomija Western Balkan 6, koji je u aprilu 2019. potpisan u Beogradu između predstavnika 6 ekonomija i nakon potpune implementacije i primene sporazuma koja će biti od 1. jula, građani će uslugu roaminga plaćati identično po cenama nacionalnog saobraćaja unutar svojih matičnih mreža. U oblasti normative i poštanskog saobraćaja vlada je na predlog ministarstva donela rešenje kojim je dala saglasnost na odluku o utvrđivanju cena rezervisanih poštanskih usluga u unutrašnjem poštanskom saobraćaju. Takođe, prihvaćen je zaključak o izveštaju realizacije strategije razvoja poštanskih usluga u Republici Srbiji za period 2017. i 2020. godine. Shodno tome, nastavljene su i aktivnosti na izradi nove poštanske strategije za period od 2021. do 2025. i na donošenju te strategije održano je 5 sastanaka radne grupe. Završena je javna rasprava i sada se prikupljaju mišljenja. Vlada je takođe donela i zaključak kojim se utvrđuje osnova za zaključivanje memoranduma o razumevanju između Ministarstva trgovine, turizma i telekomunikacije Republike Srbije i Ministarstva za digitalnu upravu Republike Grčke u oblasti telekomunikacija i poštanskih usluga. Pre svega ima za cilj unapređenje bilateralne saradnje u oblasti telekomunikacija, poštanskih usluga, informacione bezbednosti, elektronskog poslovanja, međunarodnog, hajde da kažemo, bilateralnog priznavanja kvalifikovanih elektronskih sertifikata, elektronskih potpisa i usluga od poverenja. Takođe je predviđeno organizovanje međunarodnih seminara, konferencija, workshopova u cilju razmene znanja i iskustava. Takođe, u navedenom periodu, to jest u prvom kvartalu, je vlada na predlog ministarstva usvojila zaključak kojim se prihvata sporazum o produženju roka važenja kolektivnog ugovora za javno preduzeće Pošte Srbije. Sada ću govoriti o sektoru za informacijono društvo i informacijonu bezbednost. U toku prvog kvartala održana je javna rasprava o nacrtu zakona izmenama dopuna zakona o elektronskom dokumentu, elektronskoj identifikaciji, uslugama od poverenja u elektronskom poslovanju, koji je, ajde da kažemo, biblija za potpuno uređenje digitalizacije, elektronske komunikacije i, ajde da kažemo, elektronske identifikacije u poslovnim procesima, u elektronskim uslugama između javne uprave, pravnih lica, između fizičkih lica. Zašto, šta je osnovni cilj i šta je to što smo u ovim izmenama i dopunama Zakona o elektronskom dokumentu, elektronskoj identifikaciji, uslugama od poverenja, elektronskom poslovanju obuhvatili, unapredili? Pre svega je identifikacija na daljinu koja omogućava svim građanima, bez obzira da li se nalaze u svojim domovima ili poslovima, da potpisuju dokumenta, da pouzdanu dostavu tih dokumenata i ostale usluge na daljinu. Takođe, elektronski potpis iz klauda koji u stvari ima za cilj masovnu primenu kvalifikovanih elektronskih sertifikata koji ste do sada imali na svojoj ličnoj karti sa čipom ili kod pametnih kartica koje izdaju jedno od sertifikacionih tela u Republici Srbiji. Sada ćete moći praktično sa primenom ovog zakona sa vašeg mobilnog telefona da pozovete vaš kvalifikovani elektronski potpis koji ima jednaku pravnu snagu sa svojeručnim potpisom i da potpisujete akta i dokumenta.
Takođe je predviđeno uvođenje noda u cilju unapređenja međunarodne saradnje i prekogranične saradnje i elektronskog poslovanja, gde su predviđene šeme identifikacije i pružanje kvalifikovanih usluga od poverenja između članica Evropske unije i Srbije, i to će građani moći preko portala elektronske uprave. Prednosti e-learninga ili nastave na daljinu smo imali prilike u ovim vremenima pandemije i zaista smo, na sreću, spremno dočekali u smislu izazove sa kojima smo se susreli, ali i dalje smo nastavili na implementaciji kapitalnog projekta razvoj IKT infrastrukture u ustanovama obrazovanja, nauke i kulture pod nazivom Povezane škole. Kapitalni projekat je nastavljen nakon pilota sa fazom 2 u saradnji sa Ministarstvom prosvete, nauke i tehnološkog razvoja, naravno uz podršku Vlade Republike Srbije. Realizovani su radovi na bežičnoj lokalnoj računarskoj mreži u svim predviđenim matičnim školama, konkretno 430 matičnih objekata, a to je ukupno oko 920 školskih objekata. Takođe su predviđeni i sada faza 3, koja će obuhvatiti još 930, ali to je već tema za drugi kvartal. Takođe je Ministarstvo trgovine, turizma i telekomunikacija obrazovalo radnu grupu i pristupilo izradi strategije razvoja informacionog društva i informacione bezbednosti za period od 2021. do 2026. godine. Održana je javna rasprava aprilu, to je opet tema za drugi kvartal. Ono što želim samo da vas upoznam je da su osnovni ciljevi strategije unapređenje digitalnih znanja i veština građana, takođe podizanje kapaciteta zaposlenih kako u javnom, tako i u privatnom sektoru za korišćenje novih tehnologija i digitalne pismenosti, novih tehnologija u cilju unapređenja javnih servisa i elektronskih servisa. Takođe je jedan od ciljeva digitalizacija poslovanja kako u javnom, tako i u privatnom sektoru. Pre svega se misli na usluge elektronske uprave i na e-commerce, kada govorimo o razvoju e-trgovine i pružanje elektronskih usluga u domenu privrede. Ono što je zaista veoma važno kako za podizanje poverenja u sve te elektronske servise i usluge, pre svega je unapređenje informacione bezbednosti građana javne uprave i privrede i podizanje bezbednosti svih IKT sistema i usluga, poverenja, zaštite privatnosti podataka, tako da je jedan od ciljeva svakako i unapređenje informacione bezbednosti. U skladu sa tim ciljevima, Ministarstvo je nastavilo aktivnosti u oblasti edukacije i podizanja nivoa bezbednosti dece na internetu, pre svega kroz edukativne radionice i prezentacije koje Nacionalni kontakt centar sprovodi. U periodu, u prvom kvartalu su održane online, to jest na online učenje uz net kabinet i učešće na tom webinaru je uzelo preko 80 profesora i nastavnika. Takođe, u okviru Evropske nedelje kodiranja je uključeno i kreiranje nacionalne platforme za prevenciju nasilja u školama pod nazivom Čuvam te, koje je vlada pokrenula kao inicijativu što se tiče podizanja svesti i znanja u oblasti informacione bezbednosti. Organizovane su obuke od zakona o informacionoj bezbednosti do standarda
gde je ministarstvo u partnerstvu sa Institutom za standardizaciju, onda sa regulatornom agencijom i ministarstvom unutrašnjih poslova organizalo besplatne webinare namenjene predstavnicima državnih organa kako bi se pre svega upoznali sa standardima, obavezama i organizaciono-tehničkim merama koje su predviđene zakonom i na tom webinaru su predstavljene obaveze operatora IKT sistema od posebnog značaja u koje spadaju i organi vlasti, koje su propisane zakonom o informacionoj bezbednosti. Ta aktivnost je u poslednjem kvartalu 2020. godine sprovedena i u prvom kvartalu 2021. Ovim završavam svoj izlaganje. Zahvaljujem gospodine Saviću na predstavljanju izveštaja. Otvaram zajednički pretres i pitam da li neko od članova, odnosno zamenika članova odbora želi reč. Ukoliko ne, ja bih samo želala, ako mogu nešto da vas zamolim pa da prenesete ili da, nema potrebe da... Pokušam da isključim, ali dobro. Evo, ja sam isključila. Da ako niste vi direktno zaduženi za tako nešto, da vas zamolim samo da prenesete u ministarstvu koje je zadužen. Verovatno će se članovi odbora složiti sa mnom. Ako možete samo da nam, sad ste pomenuli par stvari, da je započeta sa izradom strategija informacijne bezbednosti 2021-2026. Ja bih voljela da i odbor uključite u izradu te strategije. Ne znam da li se slažete sa mnom, da samo prenesete, ukoliko vi niste konkretno odgovorni za to, da prenesete, uputit ćemo mi jedan dopis konkretno za ovo. I ja sam zamolila jednom prilikom, ukoliko možete da nam dostavite konkretne analize što se tiče bezbednosti dece na internetu, obzirom da ste radili istraživanja, da nam dostavite posebno, znači, sa osvrtom na 19-20. Godinu kada je zbog pandemije koronavirusa mnogo dece gotovo sva prešla na online, znači da vidimo na koji način se može preduprediti bezbednost, obzirom da smo 30. marta ove godine u parlamentu osnovali parlamentarnu mrežu za digitalnu bezbednost, tako da i mi ovde imamo jedno telo koje svakako može da se pridruži i kako izradi strategije, tako su nam zaista i potrebne sve ove analize. Takođe, u izveštaju za prvi kvartal ove godine kažete da je započeto na aktivnostima na izradi zakona, odnosno nacrta zakona o elektronskim komunikacijama. Takođe, bih voljela da obavestite odbor dokle ste stigli što se toga tiče, kao i to da nas pozovete na javne slušanja vezano za ovaj zakon, a ja evo mogu da vam predložim da i odbor održi neko javno slušanje, znači možemo ovde u parlamentu, ali svakako da nas uključite pre nego što dođe zakon da o njemu razmatramo, možemo to raditi i na javnim slušanjima, a svakako pretpostavljam da ćemo na takav način doprineti pre svega boljoj bezbednosti, jer i sama mreža i ovaj odbor svakako planira da na dosta zakona radi izmene ili amandmane, posebno što se tiče bezbednosti dece na internetu, jer smatram da nam je to onako jedna jako osetljiva tema, pogotovo u sadašnjem vremenu. Znači, ako možemo samo ovaj izveštaj, ako ste radili, ili da zamolimo da pokrenete inicijativu da se jedan izveštaj uradi, znači, pored toga što naveli ste takođe da je postojala obuka, ali posle se rekli da je obuka uglavnom bila za ljudi iz državne uprave, za sisteme u državnoj upravi. Da li postoji neki način da se, eto opet kažem, tu smo i mi da pomognemo, da se napravi nekakav plan za obuku roditelja? Šta im deca rade na internetu, da mogu da prate, da se tu samo odboru podnese izveštaj šta je urađeno konkretno na tu temu i što se tiče strategije i zakona, eto ako možete da nas uključite dalje. Ne morate, ako mislim, niste vi odgovorni konkretno za te stvari, samo da prenesete ili ako hoćete da odgovorite u principu. Samo se prijavite, Mišu, na mikrofon. Ja ću vas uključiti, izvolite. Ajde ovako, prvo ću o obukama koje se odnose pre svega na bezbedno korišćenje informacijono-komunikacijonih tehnologija i bezbednost dece na internetu. Seminari i radionice koje sprovodi Nacionalni
kontakt centar su namenjene kako deci i, ajde da kažemo, učenicima, tako su isto namenjene i profesorima, nastavnicima i roditeljima. I u proteklom periodu smo imali i online i prosto u nekim matičnim školama pre ove pandemije smo imali predavanja kojima su prisustvovali recimo samo profesori i nastavnici i roditelji, a imali smo i tu gde su bila uključena samo deca. Jer svakako ovde je najbitnija saradnja kada se ti problemi dešavaju između roditelja, razumevanje i da znaju kako da postupe. Tako da svakako da imamo nedeljno, na nedeljnom nivou radimo analize i statistike što se tiče izveštaja i porasta broja incidenata, to ćemo vam dostaviti svakako u skladu sa vašim zahtevom. I lepo ste naveli, ja ću izneti samo jednu činjenicu, da broj hakerskih napada, recimo kako na banke, na privredu, na korisnike, je u toku pandemije skočio za 400%. I zato je zaista važno da, kao što ste vi naveli, da te obuke na podizanje svesti i primeni zakona informacionog bezbednosti ne budu samo u javnom sektoru, tako da bit će nam zaista od velike pomoći mreža koju ste u parlamentu osnovali za digitalnu bezbednost, jer ukoliko nemamo tu zajedničku saradnju, zaista nećemo imati ni maksimalnu snagu da utičemo, to jest da podižemo nivo, konstantno nivo, jer to je zahteva prosto jedan kontinuirani proces i učenja i primene tih organizaciono-tehničkih mera. Nama je najvažnije za sada razumevanje, zato što to iziskuje kako nova radna mesta u privatnim, tako i u javnom sektoru, kako nove budžete za, jer prosto šteta koja nastane od zloupotrebe informacionih tehnologija nekad je neprocenjiva, a u proteklih 3 godine po nekim, ajde da kažemo, izveštajima i statistikama je skočila preko 60% u vreme ove pandemije. Naravno, i broj ljudi koji online rade ili od kuće je skočio za više od 48%. Tako da to je sve posledica ovih digitalnih tektonskih, hajde da kažemo, transformacija koje se dešavaju. Vezano za strategiju razvoja informacionog društva i informacionog bezbednosti, ona je poslata na mišljenje i svakako je dobrodošlo, poslaćemo vi ponovo vama, uključit ćemo vas svakako, zato što želimo da donesemo jednu modernu strategiju koja je potpuno u ravni sa evropskim strategijama za, kada je u pitanju digitalna bezbednost i jedno digitalno ili informacijono društvo. Vezano za izveštaj, to sam već pomenuo, da imamo i dostavit ćemo vam i za 19. i 20. tačne podatke, a kada je u pitanju ZEK, naravno tu je vaše učešće i prisustvo neprocenjive vrednosti u smislu da već dugo se tu lome koplja na nekim temama koje je bitno rešiti i znači najbolje, naravno, najbolje formalno pravno uređenje, zato što već dugo godina ovo govorim samo ne kao pomoćnik ministra za taj sektor, već kao neko ko je imao prilike da prisustvuje mnogobrojnim sednicima kako odbora, tako i u Narodnoj skupštini prilikom donošenja zakona iz srodnih oblasti. Hvala. Zahvaljujem gospodine Saviću. Evo, ja želim samo još jedno da se osvrnem da je svakako digitalizacija jedan od prioriteta Vlade Republike Srbije, da smo ekspanziju i doživeli, hteli to ili ne hteli, upravo u doba korone. Međutim, ono što mi ovde zaista uporno ponavljamo jeste bezbednost. Bezbednost, i plašim se da je to korak koji nije dovoljno ispratio digitalizaciju i zato moramo što više dati, odnosno ubrzati taj korak i svi zajedno, posebno kada se radi o deci. A što se tiče obuke, što ste već pomenuli, ja znam i mi smo dobili nezvaničan podatak da su se one održavale, ali takođe smo dobili
ponovo kažem, nezvaničan podatak, da od strane roditelja te obuke nisu bile dovoljno posećene, prihvaćene, da roditelji nisu, a roditelji su prvi koji trebaju da, da budu, da kažem, štit deci. Tako da to bih voljela samo da nam dostavite u izveštaju, znači sa preciznim podacima, ne koliko je održano, nego koliko je posećeno. Da, mislim, u tom smislu trebamo raditi svi zajedno na podizanju svesti. Zahvaljujem se još jednom. Evo, pitam još jednom da li neko od članova odbora želi reč. Ukoliko ne, zaključujem pretres i potrebno da se izjasnimo o svakoj tački posebno. Prva tačka je da li prihvatamo izveštaj o radu Ministarstva trgovine, turizma i telekomunikacija za period od 1. oktobra 2020. do 31. decembra 2020. godine. Molim vas da glasate. Zaključujem glasanje. Konstatujem da je Odbor za prostorno planiranje, saobraćaj, infrastrukturu i telekomunikacije. Da. Sad ćemo vratiti, evo samo trenutak. Ja se izvinjavam, moramo ponovo svi da se izjasnimo, znači o prvoj tački dnevnog reda. Zaključujem glasanje i konstatujem da je Odbor za prostorno planiranje, saobraćaj, infrastrukturu i telekomunikacije jednoglasno zaključio da prihvati izveštaj o radu Ministarstva trgovine, turizma i telekomunikacija za period 1. oktober 2020. do 31. decembra 2020. godine. Sada je potrebno da se izjasnimo da li prihvatamo izveštaj o radu Ministarstva trgovine, turizma i telekomunikacija za period 1. januar 31. mart 2021. godine. Molim vas da glasate. Zaključujem glasanje i konstatujem da je Odbor za prostorno planiranje, saobraćaj, infrastrukturu i telekomunikacije jednoglasno zaključio da prihvati izveštaj o radu Ministarstva trgovine, turizma i telekomunikacije za period 1. januar 31. mart 2021. godine. Obzirom da smo iscrpeli predloženi dnevni red, zaključujem 12. sednicu odbora i zahvaljujem se svima.